Molim? Dobar dan. Dobar dan. Vi ste izdali, ne izdali, nego dali oglas. Da, izvolite. Izdajem dvosoban. Jeste. Stan Petlovo brdo. Jeste. A šta je ovo dve godine? Pa, vjerovatno na to vreme, a možda i duže. A može i duže? Da. Znate šta, ja imam jednog drugara, student je medicine i, iz jedne afričke zemlje. Evo, dođi. Aha. Sačekajte, molim vas. Čukana. A, Čukana, da je lijepo. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Ja sam iz Zambezi. Da. Da, Džamburu Nkoma. Molim? Džamburu Nkoma se zove. Aha. Ime. Da. Ime u životu. Sam htio da se raspitam za taj stan koji ste vi izdavao. Da. Gdje je Petlovo brdo? Jeste. Gdje? Pa prođe se Banovo brdo i Labudovo brdo i onda je Petlovo brdo. O, pa tu je mnogo brdovito. Mislim, pa tako je to, inače nije to daleko. Nije, to je blizu autobusom, prolaze ovdje autobusa tri. Znači ja sad u Borči, znači to blizu? Blizu, blizu, sa Zelenog venca ide 56. Autobus direktno ovamo. Za čas, jer stigne... Da, stiže jedno... 10-15 minuta, može? Pa ne može 10-15, da... 20, može? Pa jedno ovako, 30, 2-3 minuta. Opa, to je dosta daleko onda. E pa sad, što ja mogu, nisam ja kriva, Beograd je veliki. Da, a znači to je Beograd? Pa to je Beograd. Pošto ovdje kada je Petlovo brde? Pa ako, ali to je deo Beograda. Dobro, dobro, a koliko je dvoseban stan? 60 kvadrata, metara. 60 metara. U dužinu ili kvadrata? Kvadrata, na, da. Sa terasom ili bez tavana? Molim? Sa terasom, u životu. Pa nema ovdje terasa to je u prizemlju, dvorište. Prizemlju, da. Da, velike dve sobe, spavače. Spavače dve. Trpezarija. Kako, kako dve spavača? Meni je trebala radna soba jedna, da ima da se radi, da u životu da bude student, da ide nazad. Zambezi lečio ljude. Pa u redu, izvolite, veliki je stan, možete vi. Samo unaprijed morate dati... Koliko? Ovako... Ja ne mogu samo da kažem ja vama. Koliko ja mogu da? Ja za godine dana možem najviše 10.000 dolare. Da dam, ne može više. Čega, maraka? Dolare, dolare. 10.000 dolara? Ne mogu više, ne mogu nikako. Pa dobro, to je... u redu, to može. Može? Može. Ali onda na dve godine koliko? Pa onda ćemo sabrati to. Hoćemo sabrati? Da. Dobro, pa ćemo onda da podelimo. Da. Dobro, i onda... Čekajte, vi možete dati za godinu 10.000? Pa šta, jel nije dosta, ja ne mogu više, ne možem, jer ja nemam, ja imam mali porodice u Zambezi, koje ja ishranjem, šaljem pare odavde u životu tamo da, si, da bude u okviru da žive. Čujte, jeste vi sami ili imate još nekoga? Sami sa porodicom. A i porodica? Da. Aha. Šeš. Hoćete li prazen stan? Pa li može pun? Može, ali onda vam je Napunite vi pa ću ja, hoćete da ga isprazim, nema veze. Može? Može. Sa količim prazan, kako, u životu? Može, život? Može. Sa praznam? Može. Ali, a pun? Može i pun, samo je malo skuplje. Koliko? Ovako, 1000 maraka mesečno. Puta? 1000 maraka za mjesec dana. Koliko tisuće to je u životu? A to je za godinu dana, ovako, 12.000 maraka. 12.000 tisuće. Dobro, da sam ja už da vidio da bude, da se nešto jeftinije mi uradi, da može? Molim? Da se nešto jeftinije uradi pa da budem ja sa dvoje djeca da dođem, a šestore da ne ostavljam. Da ne dođem sa cijela porodicom. Pa ne znam, koliko vas ima? Šest. Pa ne, hoće li vam biti to dosta? Ja imam dve sobe za spavanje, trpezariju jednu i dnevnu sobu i kuhinju. U životu ja ne koristim kuhinje, kupatilo je na polje veće. Na polje. Ne, kupatilo je unutra, u kući. Nutra? Da. A kuhinja je letnja, kuhinja na polje. Ne, sve je u kući. Sve je u životu, dobro, kući. A može da se onda za to da bude, da se koristi kupatile i WC-a sa sobom u kuni? Može da bude sa stan dvosobne? Može. Može? Može. 10.000 da u životu da bude, da godinu, s dve. 10.000 dolara? Dorala, dorala. Aha, ljubiša, a momena, sad čekaj. Ne, samo drugo...
Neću Ljubiša. Ja volim tebe. Alo, sačekajte moment, evo trenutak. Ajde. Alo. Halo. Može, 10.000. Može jeftino da bude u životu, da se završi godina dane. I za dve, onda dva bude. Aha. Može? Nisam vas razumela. Da se za Petlovo brde, dva soba na stan, u dve godine da za 10.000 puta. Dva. Puta dva. Ovako da vam kažem, ja vas ne razumem. Za godinu dana 10.000 maraka. Ne, maraka, dolare ne. Zato što ja nemam, neću banka da za mene. Sam do Zambezi i onda nemam ja u dolare, a mogu da promenim. Sačekajte moment, koliko je 10.000 maraka ono? Čujte, ne može, malo je 10.000 za godinu maraka. Dolara može, ali maraka ne može. Dobro. Jedino šta? Jedino ovako, to iznosi, kako smo mi izračunali, oko 15.000 maraka. 15.000 maraka za godine dve? Za jednu godinu. Za dve godine, za jednu? Ne, za jednu godinu. Pa da li bar može da ja bude na godinu i pol dane? Na godinu i pol da bude na 15.000? Pa dobro, ja došao pa da vidim me. Dobro, može... dođite pa vidim. A gdje Petlovo brdo kad tačno da sednem, da pođem pa u životu da krenem? Je li imate kola ili ćete autobusom? Peške? Dođite autobusom. Ne, peške, ja plašio autobus. Zato što Zambezi nema autobus. Pa se za životu ja krenem, vi meni pola sata rekao, da se kad krenem iz Borča. Pa ne možete peške, to je... Može, zašto? Kako peške, pa to je mnogo daleko. Pa nije, zašto, kako? Pa jeste. Pa nije, vi ne znate, ja sam... nema veze, ja sportista sam, ja može peške, nema veze, samo kako da stignem da peške. Pa, kako da vam kažem, ovako... Čekaj, dobro, dogovorio poslije, samo da vidim ovo. Da li tu u životu komšiluk ima da se za komšiju da bude vezano, da ima, da bude u blizini, da ne bude sam kuća u životu? Ako nešto zapne, da bude, da se za... Ima komšiluk, ima. Ima komšiluk, ima. Da bude dvorište i da se nađe da ima komšija u dvorište kuće i tako da... Sve čuva, jer ja imao zlate i srebra u životu, da je veliki nakit i moja žena ima kružno od lavova i ovo sve. Sve je to u redu, sve to može. To komšija nikom... radi, komšija može da ostane kući preko cela, da ima da uvek neko pazi kuća. Pa tu smo i mi. Jeste tu? Da, i mi smo tu. Pa gde ću ja onda? A mi ćemo ići gore da uredimo... Dve sobe, idemo gore, a vi ćete dole u prizemlje. A to znači na jednom nivou, a dva kuća? To je gore sprat, parter i sprat. Parter i samo ja se, ne mogu ja na sprat zato što sam plašio sam visina, kad sam bio mali sam upao u rupu jedni. A nećete vi gore, nego mi. Vi gore? Da. Pa to, vi odozgo, ja dole, može. A vi ćete dole? Može, u životu, može dogovoreno. Da. A samo da vidim, dole, znači jedna kuhinja, dve sobe, tri... onaj kupatile i WC. I dnevna soba gdje se sedi i gleda televizija. Ne gledam televiziju, nema potrebe. I trpezarija. Jel može nešto jeftinije to bez televizije, ja ne želim da vidim da televizija. Pa čujte, tako se to zove, ne morate vi gledati. Pa ima dobro. Trpezarija gdje se sedi i ručava. Ručava, da, može. Ja volim, mi noću, vrlo često da jedem noću. A preko dana spavamo kasnije popodne da životu da bude na kućni red i mir, da se od 5-6 sati da bude. Pa ja ne znam to, ja to ne znam, mi nećemo lupati ni galamiti. Pa dobro, ja sam, zato što ja noću vrlo često da ga radim i imam... jedne male radionice koje bi poneo ja da uradim u stan i da tu se radi noću, jer prepodne šetam, sam sportista pa idem. A šta radite vi noću? Pa mali ništa, neke radove malo, onako u okviru da bude. Pa je to neki zanati, šta li je? Pa zanati da, ali više pravi mali totem, to je religijske za moje prijatelje crnci strane studenti u životu, da bude crnac ovdje u Jugoslaviji. Da, za njih pravim mali totem i tabu koji se stavlja i žive da u životu da može polaže ispite i tako to je stvario.
To vi pravite tako? Pravimo drvodelje. U drvetu imam mali alat i onda se to završio da se napravi za čas, ne, noć dve samo, gotovo. Pa jel to noću lupate mnogo? Kako? Pa ne lupam, ja pričam normalno, šta, zašto sad da kažem da radim kao drvodelje, da se... Ne mislim, jer ne lupaju mašine noću. Ne lupaju, zato što kad mašine su tihe, da rade u životu, da jedino kad prolupaju, ali ne, redko kada. Ujutru, pred ujutru lupaju, noću ne. Da. E pa dobro, izvolite, dođite vi pa da vidite. Dobro, da ponesim mašine odmah ili da kako pa da ne, vidimo. Ne, prvo dođite da vidite stan. Dobro, poneću i mašine, onda da vidim kako rade u tu sobe u gotovog, da bude na sprat, gotovo. Pa sprat. U čime ćete to da donesete? Peške? Nije velike. A nisu velike? Nisu velike, 22, ali su lake u životu da bude. Aha. Pa ću da donesem na kolica jedna i onda da vidimo da se odmah to postavi tu da ja preuzmem. Aha. Pa ali vi onda ne možete da prolazite uvek dole zato što je ima ona striljavina, ona kako se, ono drve, ono malo prljavo samo, ali ne, ja očistio sve ujutru, ja, da vidiš da nema ništa. Pa dobro, u redu, ja vam kažem, neću vam moći dati ispod 50 maraka za godinu. Pa to... Nikako ne mogu manje. Dobro, ja svaki posao totem gdje završim, ja mogu da dogovorim procenat za vas, da bude pa da onda malo jeftinije da se uradi, da može da bude. Koji ja predajem za narodna radinost, da bude da za studente. Da. A dobro, zapišite ulicu i broj, pa dođite pa vidite. Evo, zapišu sam, ulica i broj, u redu. Ulicu i broj zapisao sam, nema potrebe, hvala. Niste zapisali? Jesam, otkud vi znate kad ja jesam? Pa se pročitajte što ste zapisali. Ulicu i broj. Da. Napisao sam to. Ali kako se zove ulica? Pa šta me briga kako se zove, dođem na Petlova brdo i kažem ovaj telefon koji meni je zvao gospođa u životu da bude na dvosoban dole u prizemlji. Pa slušajte, gospodine. Da. Ulica... Nemojte mi ništa govoriti ulicu. Pa teško ćete nas naći. Ma neću, ja volim avanture. Pa dobro, u redu. Nemate vi problema, naći ću vas ja, pomirišu i tako, može. Dobro.